šareni autobus, ne vidimo se registarski broj. Što mogu da učim za vas? Ja, možemo da dobijemo autogram od Lepe Brene. Ja sam Gaga, on je Milivoj. Kino Balkan vam predstavlja priču o popularnoj pjevačici Lepoj Breni i njenom orkestru Slatki Greh. Evo, ovo je naša vedeta, naša zvezda. Znam Brena, tačno. Na jednoj od mnogobrojnih turneja. Mi želimo da ti uručimo jedan skroman poklon. Cisterna za naše domaće vino. Ja stvarno to ne mogu da primim, ja ne znam ko bi mi to vozio. Ja ću da vozim. Dok ti lepo učiš, ja ću da se brčkam. Oteli su Brenu, ajde, jesi. Evo to je to, hajde da se volimo. Lepa Brena. Hej, znaš šta Gile, a ti bi stvarno mogao da voziš i malo sporije. Bata Živojinović. Ako je rok od 24 sata, ne uvatite dopada Branca. Ima vas dvojice da me visite ovde. Je jasno? Dragan Bojanić. Kažim da prestanu da pevaju i idu mi na živce. U filmu Hajde da se volimo. To je to, hajmo svi da igramo. Sutra u 21:30.